Nama se ne dozvoljava da se vratimo u svojim kućama, na svojim ognjištima, a proteruje se naš narod sa severa Kosova, vrši se institucionalni teror i iz tog razloga, zbog progona našeg naroda, mi smo se danas skupili da damo podršku našem narodu. I treba da znaju svi pošteni ljudi na Kosovu i Metohiji, bez obzira da li je Srbin, da li je Albanac, niko nemoj da se plaši nikoga da li će da prođe zbog ovog i ono. Kogod ima potrebe da prođe, mi ćemo da ga pustimo ako nije pravio probleme, ako je neki problem oko porodice, oko deci itd. A oni koji su vršili teror i zločin nad našim narodom, bez obzira o kome se radi ili bilo kome, sud je tu i treba da odgovaraju pred sudom.